Film o životu i o smrti je omnibus od 5 fiktivnih priča inspirisanih tragičnim događajem, bombardovanjem zgrade Radiotelevizije Srbije 23. aprila 1999. kada je stradalo 16 radnika javnog servisa. Režiser filma je Predrag Velinović, a scenariju je napisao Predrag Perišić. Priča na kojoj je zasnovan film o životu i o smrti pretočena je u istoimenu knjigu koja je sinoć promovisana u Narodnoj biblioteci dr. Dušan Radić. Vrlo sam naravno zadovoljan promocijom. Ja sam zahvalan na RTS-u, Draganu Vinđiću i Nebojši Bradiću koji su bili urednici knjige, jer prosto filmske scenere se retko štampaju. Međutim, jako je dobro da prosto ostaje jedna vrsta svedočanstva. Znate kako filmovi dolaze i prolaze, a knjige ostaju. Knjige ostaju prosto svedoci jednog vremena i tog vremena u kome smo živjeli. Sudbine junaka pet priča o životu i o smrti ukrstiće se u jednom sudbonosnom danu. U filmu nema ličnih priča žrtava bombardovanja RTS-a, ni samog tragičnog događaja. Bilo je jako delikatno uopšte pisati i baviti se tom temom. Prošlo 20 godina, znači, bilo je raznih pokušaja da se napravi film na tu temu. Ja sam poznavao te ljude, većinu ljudi koji su nastradili u tom tragičnom događaju, ja sam poznavao. I sad prosto pisati o konkretnim ljudima je jako problematično i delikatno. Ja sam se opredelio za jednu, kako kažem, više priča koji se među sebe prepliču, koji su, brate, priče o našoj svakodnevnici 90. godina, o ljudima koji žive u našem komšiluku koje mi srećemo svakodnevno u životu, koji imaju svoje želje, snove, nade i sve to biva prekinuto tim besmislenim i tragičnim bombardovanjem. Prosto je pitanje sudbine ko će od njih da nastrada sticajem okolnosti, ali sve ima na kraju tragične posljedice. Dramski pisac, scenarista i profesor Predrag Perišić za istoriju Festivala filmskog scenarija značajan je kao prvi dobitnik prve nagrade na prvom festivalu održanom 1977. Pobedio je sa scenarijom za film Ljubavni život Budimira Trajkovića. Pa ja sam jako, naravno, vezan za banju i za festival. To me prošlo skoro 40 godina, mi smo tada bili Milan Jelić i ja, mladi autori. Festival je te bio oformljen, bila je to velika zemlja Jugoslavije, velika značajna kinematografija. Ja se sećam da su tu bili izuzetno veliki reditelji, Mimica, Saša Petrović, Žika Pavlović i tako dalje i tako dalje. I da je to odjeknulo kao bomba kad se saznalo da su prvu nagradu na tom prvom festivalu filmskog scenarija dobili dva debitanta. Za nas je to bila apsolutno nepojmljiva stvar, ali ja mislim i za većinu ovih renomiranih reditelja je to bilo nepojmljivo da je festival dao nagradu. A to govori, mislim da, kako kažem, to opredeljenje od prvog festivala govori prosto o jednoj koncepciji festivala, znači da pre svega nagrađuje kvalitet bez obzira na godine, na slavu, na ugled i tako dalje, nego pre svega da bude da bude dominantna taj kvalitet scenarija i mogu samo da kažem da mi kao autori starimo, festival ostaje mladija. Perišić ima pohvali za sadašnji izgled Vrnjačke banje. Banja deluje sad onako velegradski, stvarno, potpuno sam bio iznenađen. Sinoć kad sam prošetao malo, prosto nisam mogao se snađem. Iako sam toliko puta dolazio u banju, prosto sve mi delalo nekako novo, svečano, lepo. Potpuno sam iznenađen da u Srbiji može tako nešto lepo da se napravi. Sem prve nagrade na prvom festivalu, Predrag Perišić je 2000. dobio drugu nagradu za scenarijo filma Senke uspomena, koji je, kao i film o životu i o smrti, režirao Predrag Velinović.